Pre početka ovog klipa zamolili bismo vas da se subscribe-ujete na naš kanal. Elwood Radio. Goga Sekulić raskinula je vezu sa mužem, sportistom Urošem Dokmanovićem. Njihova ljubav se ugasila zbog čestih rasprava i nepoverenja, pa je ona spakovala kofere i napustila njihov stan u Cirihu, prenosi Kurir. Urošu je zasmetalo što je Goga poslednja 2 meseca često bila u Beogradu zbog snimanja novogodišnjih emisija, a ni vikende nije provodila kod kuće zbog svirki širom Balkana. Ona je samo u novembru čak 9 puta iz Ciriha letela za Beograd jer joj je medijsko eksponiranje bilo prioritet s obzirom na to da je izdala nove pesme. On se pak tome protivio, smatrao da je prešla granice njegove tolerancije, kaže izvor blizak paru i dodaje da je Uroš bio nervozniji nego inače otkako se povredio. I on je proteklih mesec dana napet jer je povredio koleno i ne može da trenira, pa po ceo dan sedi u stanu. Zato je očekivao da Goga sve vreme bude s njim, ali ona nije mogla da otkaže brojne obaveze. Ona se trudi da što više zaradi kako bi isplatila kredit za stan u švajcarcima. Posle dugog razgovora rešili su da se razdvoje, on je ostao u Cirihu, a ona se vratila u Beograd. Iako više ne žive zajedno, njih dvoje se često čuju telefonom. Njihova ljubav očigledno nije skroz nestala. Postoji nada da će se pomiriti, ali za sad je bolje da bar neko vreme budu rastavljeni kako bi dobro razmislili o svemu. Ako se dovoljno užele jedno drugog, mogu ubrzo da se vide, jer Cirih nije preko sveta. Uostalom, Goga mi je rekla da posle Božića planira da otputuje u Švajcarsku i razgovara sa njim. Ako se tad ne pomire, verovatno će se definitivno rastati zauvek, kaže jedan Gogin prijatelj. Goga je potvrdila ova saznanja. Loše vesti se brzo šire. Odlučili smo da neko vreme svako bude na svojoj strani. Trenutno nisam u Cirihu i to je sve što vam mogu reći, poručila je Goga. Budi uz Elwood Radio. Prijavi se ili klikni subscribe.